Televisa presenta. Generalna skupština sada glasa o rezoluciji AKRO 78. And the Oscar goes to. Oni su radili sve da nas ponize, a mi smo se vinuli u visine. Ja ne mogu kažem da smo mi pobedili jer su takve procedure, ali svakome je jasno kakav je stvarni rezultat. Jesmo izgubili u rezultatskom smislu, ali mi nismo poraženi. Pa oni mogu da me pobede, bate, ali ne mogu da me pobede. Ja sam večera završio ovde karijeru. Nikada mi ovo, mnoge mi stvari neće oprostiti, ovo je bio ekser u sanduk. Bože, sakloni i sačuvaj i spasi ako možeš. Ako ne možeš ti nemoj, ali spasi.